I da ste ljudi, Minecraft epizode samostalno preljanje ove Jola Gameplaying i sada ćemo da napravimo onaj svijet. Ubacit ću neću zaključiti varanje, ubacit ću samo kovčeg. Ajde, stavit ću seed nekog svijeta da pokušamo bez veze. Eto, sad ću da spravim svijet, ajde. Ako se budem čuo slabije, pojačat ću zvuk. Morat ću da obustavim snimanje na serverima jer su, to jest na ovom serveru, možda ću početi opet i opet mi neko šalje poruku na Skype. Joj, sad sam morala da šaljem poruku. Evo ga, napravili smo novi svijet. Idemo. Pa skilo ovce. Sad samo da vidim što mi šalja. I evo, odlične stvari. Nije bitno. Pokupit ćemo vunu i to je to. Ne bi trebalo više ništa. Dobro, sad ćemo da malo radimo. Ovako, rušit ćemo malo drva i tako to. Opet je neko poslao poruku na Skype. Dobro, nije bitno. Ajde više. Ne smarajte me više. Odlično. Imam vunu. Kako su... Evo još kila. Kupit ćemo sada drva. Nije bitno. Čutat sada dok budem igrao, to brzo će to proći. Mislim da ću otprilike da sad još malo da prekinem, pa otprilike da samo pokojim drvo. Čutat ću malo dok igre, moram nešto. To jest, moj brat će igrati, on neće da priča, tako da ću morati da moram časkom da odem negdje pa se odmah vraćam, on će da igra.
me nazad. Kako se zove sad... Možda ste vidjeli da imam novi skin. To vam valjda pokazao on. Evo tamo svinja i svega i tako nečega, bla bla bla, ali ne možemo naći cijelo. Evo malo ćemo naravno da izvučimo. Kako se zove? Da. Imamo i rudnik tamo. Malo mi je mikrofon pokvaren, tako da ćete me čuti drugačije. Samo nas neće vidjeti da se čuje. Evo to, sada idemo 10, kuće vidite 6 puta 10, ali iznutra će svirati 4 i 8. Vidjet ćete, bit će to lepo. Imat ćemo i malo potkrolj, imat ćemo i mali podrum, imat ćemo i sve. Neko me opet šalja poruku na Skype-u, ali to mene ne zanima. Vidjet ću post. Eto! Hek! Šta se desilo sada? Nešto se... Nije to? A, nešto mi se skipovalo. Ko smora? Joj. Vidjet ću post. Čim? Dobro. Sada ovo stavit ću ovo snimanje na server jer su nas dva admina nas obtrolala. I tako to. Izvijem što je server počeo malo kočiti. Evo sad ćemo da spavamo. Ajde, gledaj si, tako. Lako noć. Dobro jutro. Joj. Dobro. Još malo završavam epizod, još jedno 5 minuta, 10. Tako, vidjet ću kako mi se bude išla. Moram da kupim novi mikrofon, tako da će se čuti mnogo bolje. I mnogo čistije. Verovatno. I morat ću da idem na ovo, da pojačam zvuk, očigledno, ne znam. Ne znam što sam... Šta da vidim koji je posle poruku na Skype. Dobro. A počet ćemo pod napravima. U epizodi će biti samo početak kuće i pod. Sljedeći će biti potkrovlje i podrum otprilike. I onda ćemo da idemo da majnujemo i tako. Možda ćemo i sljedeći majnovati. Ne znam, vidjet ćemo. Ja ne znam da pravim kuće, tako da neće biti nešto posebno. Ali potrudit ću se da napravim što bolje. I pravit ću snimke duže, verovatno, ne znam, valjda, možda. Ako čujete neka vozila, to prolazi ovim ljudi i da, otvorim prozor i čuje se sve prilike. Ali ne bih rekao da se čuje jer nije loš mikrofon.
otprilike samo da završimo, napravimo vrata, postavimo ravnu tablu, napravimo chestove, postavimo malo merdevina i postavimo vrata ako nisam rekao i završavamo epizod. Aj sad samo ispod. To, koji fail. Ajoj. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj serijal, pošto ne volim ja posebno ovo samostalno preživljavanje. Više volim na serverima, ali pošto nema, on je bio jedini dobar server. I da, to je bilo otprilike. To je survival na serveru, sada moram da snimam samo na samostal. Ali, potrudit ću se. Da što bude više ovog serijala i to. Još malo. Mrak je koji... Da, mislim da svi znate kako se prave ta vrata i te stvari, često i merdevine, ali vidite. Znam da se loše sada vidi, ali bolje će se vidjeti. Čim porušim jedan blok. Moram podhitno napraviti drveni ugalj ili iskopati ugalj. Ne. Tu će biti vrata. Moram sad i ovo preradim. Tako nisam napraviti krović. Čim imamo krevet, onda je sve odlično. Onda možemo da preživimo sve. Skoro. Neću se mnogo uvlačiti u to što sam ovima u ovim prvim epizodama dok se ne ojačam. Sve mi je maksimalno ono. Mislim. Ne znam što mi koči, ovaj frame rate mi je i chunks mi loaduje više i to. Ta vrata. Ljudi, to je bilo to za ovaj epizod Minecraft servera samostalnog preživljavanja. Vidimo se u sljedećem. Ćao!